Idemo, imaš mišiće da otvori srata. Ne, čekaj. Moramo za naše gledateljke i slušateljke da skinuš majicu da pokažeš te trbušnjake i te mišiće. Ne mogu sada skinuti. Ajde, nemoj da zezaš sada. Sjemaću friz, stvarno ne mogu. Molim, šta ćeš? Pa čekaj, široko je to, ajde. Razočarat ćeš ove silne obožavateljke tvoje. Jel, realno? Čekaj, gde stavljaš to? Na YouTube. Pa ti si YouTuber. Stvarno. Ti ćeš šerovati to. A ne mogu da skinem zato što ću stvarno da sjebem friz, baš sam se potrudio, majke. Pa pusti friz, ko gleda u friz, one gledaju u mišiće, ne gledaju u friz. Znam, mami, znaju, nek vide sve na Instagramu Jovanović. Čekaj, od kad si ti tako stidljiv? Ne, nisam stidljiv, nego sam stvarno mnogo potrudio oko imidža današnjeg. Da vidimo frizuru, stani. Ako je budem skinuo, treba će mi jedno pola sata i onda, a mogu da vide sam ovako. Realno sam gazda, da se mi ne mažem. Čekaj, jesi ti, možda kažeš sebe da si bio najjači frajer u Vili Parova? Pa ne znam, svi kažu da je Pavao, svaka riba je bila njegova. Ja sam rekao, druže, ostavi mi neku, on je bio u fazonu, aj beži, ne smrame, još si mam. Sam rekao, daj da ja neku umočim, ma ne vredi, brate, sve su Pavao. Ja sam kao fizički tu bio, kao nešto prilomačan, možda čak i najlepši, mada tu je Željko. Ali šta ti ja znam, nijedna cura nije htjela bude ni sa... mojim bratom ni sa mnom, verovatno zbog našeg ponašanja i proglašenica, ja mislim za najvulgarnije momke u Vili, i tako da je verovatno zbog toga. Ali ovako što se tiče fizičkog izgleda, ma svaka će da bude naša ako uđemo u Vili Parova. A čekaj, Pavao Juri, ove malo i starije iskusnije. Ma Pavao je doktor i starije i mlađe, znači samo da se nađe neka daj šta daš. Da. Jeli, a šta je bilo ono na YouTube-u, nešto si se snimao pa ste tamo napali na Adi i to? Pa da, snimali smo klip kako prskamo ljude onim plastičnim pištoljem. Jesi ti na kraju dobio batine? Da, mi dobio sam nešto mamo, pošto je drugar ih razvojio, rekao da je prank, da prestane da me bije, nabio me 2-3 puta, ali na kraju sve ispalo ok, tako da nisam povređen, imao sam 2-3 masnice, a mi prošla, ja sam ipak mnogo jak momak, jel te? No, slušaj, neke tvoje gole fotke su završile na internetu. Gole? Da. Bez gaća! Kako to? Da, snao sam nekim ribicama na Instagramu, ona je bila u pozonu šoku, wow, odakle ti ovoliki, ja sam rekao, pa znaš kako, baš sam obdaren, naš majka me rodila tako. Tako da nemam pojma, ne znam kako su završile to na internetu, te slike, mislim da to jako moše, ali dobro, imam mi šta da pokažem, tako da mi ono nije znam, nagam se. Jeli, a reci mi jednu stvar, šta zameraš sebi u realityu, šta si trebao da uradiš, a nisi se tu pokazao, recimo i to? Ja generalno ne smatram sebe nekim reality igračem, ušao sam ono čisto da vidim, kao neka škola nova, da vidim kako ću se snaći doma u Vili. Naporno mi je mnogo bilo, najviše zbog toga što nisam mnogo spavao i to je mnogo uticalo na moju psihu i nekako sam bio ugašen, nisam toliko učestvovao u emisijama, trebao sam malo više da komentarišem, to sebi zameram. Također svađu sa mojim bratom, to nismo trebali, trebao se to malo da uskladim. I generalno što sam vređao žene po Vili, mislim da je to najviše uticalo za moj izlazak iz Vile već mjesec dana pred kraj, jel? Jel da? A Parovi 9? Ulazimo? Parovi 9? Nemam pojma, stvarno ne želim još da pričam o tome. Zagumitit ćemo vam mašno, tako da neću još ništa pričati. Bravo, care.